Krećemo još jedan dan, dan 24. Vreme leti, a mi bez cigara krećemo bukvalno još jedan dan. Bez želje, bez ičega. Neverovatno je koliko je osvežavajuće kad se probudiš ujutro i ne razmišljaš cigarete. Neverovatno je koliko je osvežavajuće kada... Nemam pojma, malo je bukvalno izgleda kao da je sve mnogo lakše, mnogo drugačije. Mada nije, sve je isto kao što je bilo. Bukvalno je sve isto kao što je bilo, ali neki je osjećaj slobode. Neki osjećaj kad nisi zavistan. Još jedan osjećaj da nešto ne moraš, znaš. Mada ono što si nekad morao nije uopšte bilo do moranja, nego je bilo do želje i do izbora. Ali kad se malo trzneš i kad malo pogledaš, jebote, i morao sam. Ja sam morao da zapalim cigaru, jer sam želeo da zapalim. Nema tu druge, to je tako. Tako da u svakom slučaju ja sam prezadovoljan kako sad ovo sve hoda. Dan 24 je super krenuo. Stvarno nemam reči da... Šta ja lupam gluposti, jebate, 24 dana je prošlo, početak je bio kritičan. Šta god da hoću da kažem, šta god hoću pametno da kažem, početak je bio kritičan, početak je bio čudan i ma ne znam ni sam, sve sam objasnio od samog početka kako je bilo, da sam jednostavno imao te neke krize koje nisu uopšte bile da se zapali cigara. Kriza je bila više da se... Kriza je bila da se osjećam kriv za nečim. Kriza je bila da ima neki nedostatak, nešto me udara, nešto me cepa sa svih strana. Nemam pojma, jednostavno ti neki osjećaj, znaš kad je kriza, kriza ti je, alkoholičar si, jebote, sad kriziram za alkoholom. Ne, ovo uopšte nema veze s cigaretom. Evo ja stvarno, ja ne znam zašto ja i dalje pričam o ovome, ali to je meni toliko strašno da ja ovo ne mogu bukvalno da prestanem da vama objašnjavam da je ovaj proces za mene, ovaj put bio neverovatno drugačiji, neverovatno teži. Da se mi vratimo realnosti. Pozdrav za one moje Kanađane, ako gledaju, i u pravu su. Prestanak pušenja pored vodopada je mnogo lakši nego u zgradi na 5. spratu ili negdje na nekoj terasi gdje se pije kafica. Ja sam malo prohodao ovdje da vidim ove moje cevi, da vidim sve pod kontrolom i naravno da se malo raskladim, jer ovdje uz ovaj potok je havarija, drugačija temperatura. Da mi trenutno sada mogu da zaključim ovaj video. Ne da zaključim, nego da idem nešto da radim. Mislim sam da nešto radim danas, ali ako budem želeo, ako ne, nikom ništa. Vidimo se malo kasnije. Dan 24 nastavljam. Nikakvih problema, ničega nema. Jako sam uzbuđen radi ovog dana i toliko lagano ide da je to nešto neverovatno. Osjećam se kao da nikad u životu nisam zapalio cigaru. Evo čak sam sebe naterao, prošao je dobar deo dana, čak sam sebe naterao da razmislim dobro da vreme prolazi, a ja nisam ništa snimao u vezi cigareta. Tako da mogu vam reći da je fino, osvežavajuće i ohrabljivajuće, ako je to prava reč, da ne moram misliti o cigareti. Baš mi je drago radi toga. Dan je prelep, da vam kažem, toliko je lepo vreme napolju. Juče je bilo hladno i pala temperatura sa 40 na 20, pokočili smo se, jebote, čarape, majice, duple majice, dugi rukavi, ne znam nija šta sve. Preživali smo nekako, danas je 22, ali se osjeća mnogo bolje nego ni 20 juče je baš bilo hladno. Verovatno zato što je bila velika promjena vremena. I evo sedimo na terasi, uživamo, gledamo vodopad, razmišljamo o vama i o snimanju ovog videa i o cigaretama i o svemu pričamo, razgovaramo. A najviše razgovaramo u vezi toga što moramo za Beograd. Muka me hvata
od te pomisli da moram voziti, jer ovdje kad sedneš u auto, ovdje si ti, znaš kako u video igricama imaš 100% života, a pa što god više se udariš, ne znam ja, tako ti pada onaj procenat. A ovdje kako sedneš u auto, tako ti je procenat pao na 50%. Ovdje voze kao nenormalni. U stvari svuda u Srbiji voze kao nenormalni. Vozili bi u Beogradu kao nenormalni da imaju prostora da se zaleti da voze kao ludi. Ali haos je. Tako da to je to. Pričali smo sa Zemuncem. Vidjet ćemo se sa njim i njegovom ženom ako Bog da. Što da vam kažem, nastavljamo današnji dan. Nadam se da će se nešto dogoditi u mom životu. Danas sedim, danas ne radim ništa. Jučer sam se raskopao ko lud. Tako da danas više ništa ne čačkam. Malo mi ruke bole, da vam kažem, a i neki praznike kažu. A ako Boga me vidim da me vuče da zapalim cigaru, idem ja dole u rupu. Ako budem vidio da mi samo neke misli krenu, neko više volim da kopam rupu nego da bacam kockice, najiskrenije. U svakom slučaju što god da se dogodi, ja ću vam javiti, tako da nadam se da je ovo interesantno za vas. Ovaj serijal u prestanku pušenja i nadam se da vas još ima koji to pokušavaju. Evo gledam da li su pukovi vratili, nisu. Znači, za sada su oni odustali. Imam par ljudi koji kažu da su i oni krenuli sa programom da baci cigarete. Imam dosta njih koji su rekli da su bacili cigarete pred par mjeseci. I dosta podrške dobijam, što je stvarno nevjerovatno i jako mi je drago radi svega toga. Tako da, ako želite da prestanete da pušite, samo trebate krenuti, ništa drugo. I ovdje biti s tim kako treba želiti. Leti vreme, evo još jedan dan se približava kraju. Nikakve potrebe za cigaretama, nikakve potrebe nisam čak ni razmišljao, niti onaj fazon da se osjećam krivim ili ne znam nija šta. Imao sam čak i par ovih poruka da par ljudima je imao isti fazon, da im se isto događa. Ne znam zašto, ne znam što se događa, nešto nam mnogo trpaju u duvan. Tako da, šta da vam kažem, nešto jače postoji. Truju nas kako stignu, a mi ko budale udaramo. Ali nije ni važno, sve je to krenulo nekada kad smo htjeli da budemo frajeri i ribe, da pušimo, da zapalimo cigare. Sad plaćamo malo to. A s druge strane šta ih hoću? Pušim veći deo svog života i hoću da sve bude kako treba u 3 dana, ne ide ni tako. Što kažu, ne otvoriš oči jedan dan i debeo si, nego si debeo ko zna koliko dugo nisi znao da si debeo. I možda bi realistično treba sebi da daš malo vremena. Ako si debeo 5 godina, daj sebi 5 godina da skineš kilažu na kojoj si bio. Nemoj očekivati da će sve da bude gotovo za 2 mjeseca. Mislim, neki ljudi mogu, neki ljudi ne mogu, većina ne može. Tako da dajte sebi vremena, dajte sebi šansu da idete napred, da nemojte sebe opterećivati i ubijati u pojam samo zato što ne ide sve kako treba. Nismo ljudi, mi ćemo grešiti, mi ćemo praviti greške, mi ćemo padati i ustajati. Koliko god puta padneš, koliko puta moraš ustati, ne vredi. Idemo dalje, idemo guraj, samo guraj. A današnji dan još uvijek nije gotov, neće ga još uvijek zaključivati. Vidjet ćemo kako će stvari odvijati. Sad ću da malo da prošetam po šumi ovdje gore, da vidim šta se tamo događa. I ništa posebno stvarno, super je dan, nije bilo ni vruće, nije bilo ni hladno, baš odlično. Ja sam danas odmarao, bez cigarete naravno, bez sklekova i bez givova. Ovaj žulj ovdje vidite kakav je, rastura me. Morat ću prekosutra početi ponovo da kopam, ne vredi. Da se još malo razradim. Tako da, drage moje, vidimo se malo kasnije, a za sad uživajte i ne dajte se. Držite se čvrsto. Čvrsto. Ne popuštajte. Pa ajde, zaključimo i ovaj današnji dan. Današnji dan je prošao odlično.
Evo sam se vratio ovdje kod svoje ove male brane da vidim jel sve izgleda kako treba. Bio sam danas, a nisam obratio pažnju, seljak. Da vidim da nema grančica, da nema nečeg da mi zaustavlja vodu da ulazi u cev. Ne, sve je kako treba. Sve izgleda savršeno, koliko ja mogu da vidim odavde. Najgluplja je stvar da stojite ovako na ivici kamena i da imate ruke u džepovima, jer to je znaš kako je to dobro, padneš, brate, ko ništa. Sve izgleda kako treba. Vodopad piči kao što piči, blago njemu. Mi idemo dalje sa svojim danom. Nije bilo bukvalno nikakvih problema, nije bilo ni želje, ni griže savjesti. Baš sam danas super prošao što se tiče pušenja. Prošao sam bolje nego što sam se nadao 100 puta. Evo me opet hodam sa rukom u džepovima. Bože me sačuvaj, ako budem zveknuo, rasturit ću se. Tako da nisam ni kopao, baš sam danas blejao, ono što bi rekli, blentavio i blejao čitao Božji dan. Evo gledam moje vodenice odavde, dobro izgleda. Nego hoću malo da prođem kroz ovu šumu. Da, to ste da kažem. Nikakvih problema nije danas bilo, baš se ništa nije izdešavalo. Super lagan dan, nadam se da će sutra biti isto tako. Samo ako Bog dozvoli. A nadam se da hoće, Bog je dobar. Želim svima da se zahvalim za sve podrške, za svima vama koji mi šaljete poruke, koji mi ostavljaju komentare, pozdravljam, koliko i oni pozdravljaju mene. Evo pogledajte, izašli iz šume, pogledajte ovo, dan, a tamo mrak. Evo me, došao sam ovdje na vrh brda. Ovdje neko bio je već bacio đubre. Jevem ti narod, najgori smo ljudi na svetu, majke mi. Da nastavimo se današnjim danom, izgleda sve kako treba. Ako Bog da i sutra bude ovakav i sve jedan dan, sve do kraja mojih 40 dana, da bude lakše i lakše. Evo pogledajte, sad idem prema svojoj kući, vidite kako ulazim u mrak. Evo gdje mi živimo. Evo gledaj. Pogledajte ovo, drugi Bog. Lepota. I onda se čudim što idem u krevet tako rano. Idem u krevet zato što je mrak. Kao što sam već rekao, želio bi da je svaki dan nakon ovoga isto sve lakši i lakši. Mada se sve bojim da će biti video, neće biti toliko zanimljiv. Jer nema, znaš kako, svi vole dramu. Svi vole kukanje, muku, paćenje, ne znam nije šta. Svi vole neku dramu. A ako nema drame, onda nije interesantno. Mada je meni u cilju da ja odradim 40 dana da vi vidite kako to hoda. Jer ti 40 dana, koliko god da zvuči lagano, verujte mi da ja se i dalje nadam da će biti nekih dobrih udaraca. Vidimo se sutra.